Postoje određene procedura i onog momenta kada se škola obrati centru socijalni rad, centar socijalni rad ima obavezu i nadležnost da pruži savjetodavnu pomoć i podršku kompletnoj porodici. Ukoliko se proceni, znači da je samo tako može da se dođe do određenih pozitivnih rezultata. To je naravno veoma važno, saradnja škole i centra socijalni rad. Ja mislim da to ostvarimo na jednom dobrom nivou i da prosto ove škole sa sada svojim novim pravilnicima koje uvede u škole, koje su jako bitni i negde promovišu nenasilje i promovišu zaštitu i dece, naravno, i promovišu i prava i obaveze profesora, nastavnika, kao i roditelja. Prosto kada sam gledala taj pravilnik, kažem, ovo je dobro, ovo je bonton, kako treba se ponašamo svi i u školi, a i eto u nekim komunikacijama što se tiče eto i nasilja i uopšte pravila koja postoje tu. I na osnovu, kažem, prijave koju uputi škola, ako nije ona prijava na platformi Čuvante, onda znači kompletni tim ili pojedinac, stručnjak, radi sa celokupnom porodicom, naravno razmenjuju se informacije sa školom o tome šta može da pomogne centru u što boljem rešavanju problema itd. Ukoliko se proceni da je potrebna uključivanje zdravstvenog centra, u smislu da deca imaju određene psihičke probleme, onda već to preuzima zdravstveni centar, odnosno njihovi doktori, jer prosto centri socijalni rad, stručnjaci centra socijalni rad pružaju psihosocijalnu savjetodavnu podršku i pomoć. Znači, to je savjetodavna podrška, naglašava savjetodavna podrška i pomoć iz razloga što to je nadležnost centra socijalni rad. Ovaj problem vršnjačkog nasilja nije tu samo, znači, problem da je dete napravilo nasilje. To često ukazuje da nešto i u porodici ne funkcioniše kako valja. Tako da se zato radi sa porodicom i prosto, kažem, to je jako bitno da smo svi uvezani u tom sistemu. Takođe, policijska uprava ima jako bitnu ulogu, znači, s obzirom da sad sve škole imaju policajce. Tako da ponašanje policajaca kada dođe do takvog slučaja je takođe jako bitno, jer to su mladi ljudi sa kojima treba obazrivo postupati, tako da, kažem, ta saradnja među institucijama sistema je jako bitna i mislim da u Pirotu ta saradnja je dobra.